Sponzor našeg dnevnika Dorex. Ovaj program nije preporučljiv za mlađe od 50 godina. Dobro večer, gledate Matejevački dnevnik. Ja sam Nikomić Jovan i da čujemo vesti dana. Šešelj ne veruje Deda Mrazu. Piraterija ponovo hara ulicama. Još jedan dokaz postojanja nadprirodnog. Počelo dugo očekivano prvenstvo u obaranju rukama. Vreme sutra prohladno sa povremenim pičenjem kiše. Poznato je u svetu da je Deda Mraz nemilosrdan prema nevernicima. Upravo ćete vidjeti zbog čega Šešelj nije dobio paketić ove godine. Ej! Ovo je najdosadniji Deda Mraz kog sam ikada vidio. Da vidimo šta se tu desilo, evo. To je naš Šešelj. Ubij ga! Šešelju, sad te nije žao. Šta da radim? Mnogo mrzim. Sa dolaskom nove godine piraterija se ponovo pojavljuje na ulicama Matejevca. Piraterija je potpuno bezopasna za decu. I naš reporter je snimio jedan veoma veseli prilog. Ne pokušavajte ovo kod kuće. Policija je stigla blagovremeno posle samo 4 sata i suzavcem sa pravim mecima rasterala prodavce piraterija sa ulica kojih je bilo oko 6,5 komada. Osim 4,5 lica niko nije izgubio život, dok su ostali osakaćeni napola ili načisto. Ministar Dačić će sprovesti istragu malo sutra. Ne, dobre su to petarde, dobre. Dosije X je ponovo u modi. Snowman je najpoznatiji men u Matejevcu. Prilog govori više od deca. Ovo je Filip Radojković, veoma visok i snažan i može da oživi svakog čoveka. Pogledajte da samo izgleda. Da nas liči na ozbiljnog? Evo, pogledajte ovaj slučaj. Ovo je sada, nažalost, mrtav čovjek. Ali zato je tu Fića. Evo da vidimo. Fića, oživljavač ljudi. O sportskim dešavanjima više će vas obavestiti Fića. Posle velike borbe i 3 produžetka, učesnicima prvenstva u obaranju rukama je bilo neophodno malo osveženje. Posle nadljudskih napora pobednik nije izglasan, ovo sranje od meča je gledalo 6 trenera i 2 sudije. Evo šta su naši reporteri uspeli da zabeleže. Imate.
je za nevreme. Sada gledate vreme. Meteorolog iz Matejevac, kako saznemo, bole lakat, pa će prema prognozi tihe mukima padati graduška od ozgo na gore sa povremenim tičanjem kiša između, a povremeno će padati i tekst. Ovo je mnogo dobro. Gde smo, šta smo, mi u svemu tome, zašto njima da čistimo blato, da kopamo... Gospodine! MP3 uvodi vas u svoj svet. A sada vest koju smo upravo dobili. Najpoznatiji i najpopularniji reper ovih dana nalazi se u Matejevcu. MC Park, Feature. Ujutru se rano budim, čuka mi zvoni ili podsjetnik u mobu ili me zovu moroni. Predosjećam da će mi današnji dan brzo proći i da ću opet kasno kući doći, a možda i neću ako opet odem negdje dalje. Brzi rok se čuje stalno, svako poruke mi šalje, a ja svima odgovor isti pišem. Pa zar ne vidite da sam zauzet previše? Iz studija zovu, treba pesma da se snima, hoćemo rock ili hip hop, ma kakve veze ima. Biram neku dobro što sam stvorio uz par ortaka, bit će to pravi hit i pesma za slušanje laka. Ali nije tako lako dok tu pesmu stvorim i retko ko zna kako se svak... Sada vam predstavljamo radio koji je postao najpopularniji i najslušaniji u Nišu. To je Feature radio. Dobroveče, gospodine Filić. Dobroveče. Ovo je žurka povodom promocije Feature radija, kome sam ja urednik. Šta možete da nam kažete o vašem radiju? Ko je osnovao vaš radio? Ja i moj kolega Jovan Nikolić, Sanio Trs. Mi smo veliki poznavaoci muzike i da smo osnovali naš radio. Šta se pušta na tom radiju? Koja muzika? Pušta se svi najveći hitovi 2009. godine. Ima techno, house, hip hop i tako to, ali strana muzika. Gde možemo da vas nađemo? To sad još nema na radiju, ali uskoro će se pojaviti na frekvenciji 87,7 MHz. A do tad vidite mene ili moj kolegu Jovana da vam damo. Hvala, Filipe. Goodbye. Doviđenja. A sada idemo da pitamo neke od naših slušalaca Feature radija šta mislimo o našem radiju. Pa hajde. Šta mislite o Feature radiju? Pa dobro ide, lepo, znaš kako, majki mi. A vi kako te? Dobro. Šta radite? Če da izađem na televizor? Ja. Kada? Kad na brezu rodi kruška. Majki mi. Pa dobro. Hvala što nas niste gledali. Prijatno i doviđenja.